mogu prvo da kažem, jeste, krenuli smo sa bojičnom školom, međutim, odziv je najvjerojatniji kao i svoj, ali mogu da kažem da je slab, da li zbog ovih praznika, da li zbog ove situacije koje, znači, znamo da je korona još uvijek, da li roditelji djecu ne puštaju, ne znam šta se dešava, međutim, eto, kupili smo nekoliko dječaka tu, radimo sa njima. Ono najosnovnije je početni korak u rukometu, znači nešto, pokušavamo kroz igru da im objasnimo ovaj, kretanje u sportu, hvatanje dodavanja, znači nešto najosnovnije što se rukometu tiče. Pirot je rukometni grad, međutim, kakva vremena dolazi i kakva je situacija trenutno u svim sportovima, teško je, mnogo je teško da se radi u ovakvim okolnostima. Ovaj, deca su sve manje i manje interesovana za bilo koji sport, tako da biće teško. Trudimo se, radimo, pa ćemo da vidimo šta možemo raditi.